Mnogo je teško dobiti SM proizvode van Srbije. Ali tome je sada kraj! Naručite SM proizvode u specijalnom šopu za zemlje EU! Stojeva ono majica, Supreme Nexus dukseli, poruči odmah! Pozdrav svima dobrodošli u novi video! Supreme Nexus imamo predstavim sjajnu igru. Pred nama je Bullet League. Vaj se tako zove, Bullet League. Znači ljudi su mi, poslali mi neku poruku na Instagramu, hvala dečku, zaboravim se kako se zove, prosite. Šalje mi milijard ljudi poruka, ali dečku legenda si prepoznaće, znaš ko si, car si. Kaže SN, probaj Bullet League, oduševit ćeš se. Igra bukvalno na fazon zube. Samo 2D side-scrolling platform, ne, ja treba tu komplikovati da te u reči koristi za vas, ma vidjet ćete sad, znači imate heroje, neki su životinje, ima kao neka ovca, pa ima, šta je ovo drugo, ja imam pacov, pa ima divlja svinja, pa ima krang iz ninja korinjača, uglavnom imate te više kao herojčiće, i ajde ćemo realno, ajde promo ovog realno, ovaj kao bolji. I imate oružja, znači ovo sva oružja koja imam, isto i tako upgradeujete kao zubi i to. Znači sve maltene isto, potpuno isto, zuba, Brawl Stars i to. I dobio sam level 2 šta god to značilo, bravo ja. I shop jeli imate i dobijete ovaj gem, jeste i to. Imate, otvarate i ove kutije i kao dobijete neko zlato i tako dobijete to da upgradeujete, bla bla bla. To je sve okej, to je sve jasno. Ne, stoga, prestaj snimanje, neću prestanem, to je sve jasno, naravno, ajde, ovo oružje upgradeujemo, bravo, to je pumparica, ovo je neki štoljpi, ne znam šta radi, e, znači, i, ima neku kutiju u stanju, evo, a ne, ogle, reklamu, odlao sam reklamu, evo, dobit ću kutiju, hvala lepo, hvala, doviđenja, okej, sad će mi opet davati nešto da, bam, neće da poredim video, pokažem igru, šta je, opustite me, pokažem ljudima igru, dakle, klikne, opet, sad level 3, kako sam, ajde, nema veze, dakle, kliknete play, i pazite sad, znači sad ću se pojavim još malo u mapi. Mapa je ogromna i sužava se ovako u krug, ono kao u zubi kad gori okolo sve iskuplja se i sad će bude belaj. E, tako, i vas ima puno, idete, rokate se, pucavate, bum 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 bum, iskupljate nešto, igrajte zidove neke, maludica, družaš i koliko stvari ima da se radi, ali kao Fortnite možda, znači imate, buildujete ove kao kre. E, ovo sam ja, vidite da ja se pomeram i pokupio sam pištoličić i sad mogu da idem i da skakućem. I, evo tamo još jedan pištoličić imam, taj me ne zanima i sad ja više omajnujem kao majnujem i dobijam te kuglice, bravo, bravo. Sad mogu se idem ovdje i pokupim ovo i to je u stvari štit, više ovo plavi štit, ko Fortnite isto, to znate 100% i pa i sad ovo. I sad se pucam, ja imam prr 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 prr, išao pucam mene, ja pucam njega prr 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 prr, i ja se ga ubio ko govno, jedno smrdljivo, što i jeste, i sad ću ponovno pojesti štit, i bravo, pokupio sam oružje, on sad ima ovu bolju puškicu, tako da ću ja spucam s njom, i ga ovo prr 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 prr, i bravo, ja se ga govno ubio ko jedno ko što jeste, i sad ovaj izašao, prr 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 prr, puci ga govnara, puci ga bu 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 bu, a hoće da pobegneš smrade, gde si, a smrdolino, tu si. Do, i njega sam ubio ko govno, jedno malo što jeste realno, i sad tu sam malo potrošio helta, nisam možda trebao, vraćamo se nazad, majnujemo, aha, tu jedan gore, jeli, brr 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 brr, pucam ga ovako, nema ništa od njega, ovaj majnuj, prijatelju majnuj, ne znam koje bolje oružje mogu gledati damage, sad bi trebalo se nahilujem, evo povešćemo ovo za štit, pojedeš ovo, druže, nahiluješ se, bravo, odličan, evo ga, pucam ga, du, kako sam izroho ko budaletinu, okej, ovo ne treba mi hilovanje, dobro, idemo dalje, tamo ispod njegov grob, ispod njegov grob, okej, evo ga štit, pojedi štit, bravo. E, ovo je krug, ovo je zona, u toj mora biti da me ne pojede. I tražiš ih, brate, i pucate se, znači ludice, jedna haos, totalni, skakuj ćeš po ovima. Evo ga. Puci, puni. Nije napunio. Ali je pucanje, ubi ga. Ubi se, ovo je ovca. Smo ubili ovcu. Ubili smo, bravo. Ubi njega. Ne, fuck, ja se ispod negde dole. Ubi ga. I njega, ajde. Nema municije više. Puni. I jednog i drugog. Ju, druže, što si ga slago. Jedi bre štit. Njam. Bravo. Bravo. I jedi health. O, popalo, puno smo spali s healthom. Daj mi neke puške bolje nešto. Šta je ovo? Ovo je pumparica. Dobro, to ovo je... Ovaj, dobro, to nećemo. Ništa, evo tamo još healtha. Da možete popremo tamo. Kako se tamo popre? Alo. Aha, ovamo. Pa ovamo, zamijenit ću moj pištolj realno za health. Dobro. I sad... Kako je health? O, druže, ja si ispao pola mape. Eno ga jedan. A ne, puci ga. Dođi. Gde ovo bure, da skrljam. Ne, skrljam sam bure u sebe, jel sam, ja realan. Dum. Dobre, i on je pao, seljak, bravo. Jel, ima se healujem nešto. Jel me udara ovo ovdje, ne udara, mora se popnemo. Ajde ovdje ovako, hop. Ne vredi me se healujem, hop.
Hop, bravo. Op vamo, op tamo. Ne, aha, tamo je. Nakrio sam ga fino. Ovako jednog, vam je ostao još jedan. Ijo, ja sam pobedio sve svih proko, koliko ih je bilo? Jugle, od 32, od 32 ljudi, ja sam pobedio, ja sam pobedio, ja sam ih razvalio, vidio, ovi imaju VIP-a, brate, gle, oni su kao VIP-ovi neki, ja imam 10 kilova, druže, vidio, ovi imaju 1-0-0-0-3, kad se ja ubio 10 ljudi, ja ne znam, brate, ja sam ih pokido, sam ih razvalio, sam ih uništio, sam ih, dobio sam jednu nagradu, ne znam šta mi je ta nagrada, mogu kao dobijem dodatne ove ključeva, kao dam reklamu. Dobro, ne znam šta su mi ovi ključe, vratno za otvaranje kutije, dobro to smo uzeli, vidi kao kupi VIP, a ne, ono nije skup VIP, 300 dinara, 30 dana, uopšte nije nešto skupa, mislim da je skuplje. Evo je kutica, u kutijama naravno samo upgrade je za oružje, ima neka bomba i novo karaktera smo otključali, da vidimo gde je, gde si karakteru, evo ga. Ne znam šta on radi, oružje, bazuka, jo, oružje ima i bazuka, brate. Ne znam koje oružje ima najveći damage, ček da vidimo, znači ovaj pištolj ima 115 damage, ovaj ima 40 damage, ovo ima 28 damage, ovo ima 57 damage, ovo ima 30, znači bolji damage pravi ova puška. I ovaj pištolj pravi bolestan damage, ali on je ono degla u glavu, brate, i to je to u shopu mi kao nudi nešto besplatno, a sve kao odle reklamu. Odle reklamu dobiješ jedan gem, ma duvajte ga bre, neću. Idemo da ih polovim još jednom, samo sam ovdje nešto dobio, čekaj, big box. Brate, ovdje se boksovi dobijaju na startu baš dobro, samo ti nude, izmi ovaj box, ovaj box. Samo će mi kada zlata faliti, ja mislim da će zlata malo davati, neću imati za te upgrade. Pazi ovo, 30, dobro, ajde, ovo je okej, mada pumparicu ne koristim. Bazuku ćemo upgradeujemo, bravo, ajde u zelenu. Mada realno, ti ne možda nađeš oružje koje ti hoćeš. Opa, sad smo dobili level 4, dobro. Ode zlato, ko ništa, pazi ovo. Ode zlato, nema ga više nigde. Ajmo sljedeću da roknemo, da izrokamo. Ovdje imaš kao neke questovi, dobijaš te ključeve, ti ključevi su ti u stvari, a VIP ti dodaje dva dodatna ova questa. Jako lepo igra izgleda, iskreno. Jako lepo izgleda, fino su radili ekstra. I zanimljiva je, brate, baš je cool, ono full. Zube trenutno malo smorjela, brate, niste nešto zanimljivo ne dešava, ali ova igra topić. Znači kao Fortnite, ali... Igra za mobili bolje od Fortnite-a za mobili, znači haos, haha sam ga smislio druže, kaka sam ti. Znači ovo je Fortnite za mobili bolji od Fortnite-a za mobili, evo ovo oružje odlično. Ja bih volio sad da nađem neki štit nešto. Puci ovog bre, uteko nam ja. Uhuhu i šta ih je ovdje. O druže, o nema više, a evo municije, fuck. Ništa ovdje pokupimo, healovanje. I da nađem neke municije, ček gdje ima, može prođe vamo, ne može. O, druže, ja smo ga nadrljali sad, mislim, ja sam ga nadrljio, nisu ga oni nadrljali. Jer ne municije, ne ništa, tamo je štit, ali štit skroz iza. Kako da dođem do njega, ne znam. Aha, evo, ova puška je dobra, bravo. Bravo, ovdje možda prođemo kroz ovo. Tamo možda iskopamo nešto za ove kutije, mada mi to nije sad prioritet. Štit, odba ćemo ga oduzmemo. Se štitimo. Dobro, imamo helta malo. A, druže, ovdje je ciljanje, uopšte nije lako, delo je naivno. Bravo! A, sam ga izlomio, jesi nam dao neku dobru pušku, nisi? Aha, ajde, ajde. U, druže, mecke mora da čuvam. A, oni se sad biju, tako vi se pokoljite i onda ću ja da upadnem. I da ubijem ono ko pobedi. 1-2, obojicu sam rokno, bre, maroka i debile. Roka idiote, ostali samo grobovi, brate. Samo grob ostane iza njih kad ja dođem. Ček da im ovako. Ona je bio tu negde gore, ali evo malo helta. Šteta što štita nema nigde. Tamo se dvojica bio, ali gore ima kao neki bonus često, onaj kao drop. Može to da se uzme? Slabo. Uhu, osam, ja sad ispo. Dobro, ovog smo zveknuli, bravo. Će neko i padne. On je pao, bravo, legend. Evo ga štit, to će da uzmemo. Ček, štit ću umjesto pumparice. Ajde, pojedi štit. Realno, mogu bi se i nahilovati. Bravo. Aj, napuni ti legendu da mi imamo punu pušku. Aha. Dvojicu, tako bre. Puci ovog. Bravo, treći. Treći gazda, daj štit. Neću bombu. Štitovi, bravo. Jedan. Dva. Bravo. Da li sad uzem... Šta uzem, healovanje, dobro, bombu, a? A realno umjesto toga možda bolje bomba. Ajde, uzet ćemo bombe da vidimo šta radi bomba. Dobro. Eno ga štit tamo još jedan. U, daj mi bre štit. Brzo štit. Bravo, bomba. Daj prvamo bombu da ovako bacamo. Paci bombu.
Hoće ga pogoditi bomba? Jel ga udaramo? Ne znaš takav štiti. Dobro, izudarali smo ga, bravo, dobili smo malo i municije. Ovi, to je u zoni, gledaj šta! Ponovo 10 kilova, druže, ovaj jedin imao četvo... Ja ne znam šta im radim, prijatelju, ali ih kidam. Kidam ih. Supreme Nexus won the game. Ovo su dve pobjede za redom, brate. Polomio sam ih. Dosta dobro igram. Iskreno, s obzirom da mi je prvi put, dosta sam dobar. Dobro, dobili smo te ključeve, ovdje otključavam 25 gemova. Okej, daju finu i gemove, brate. Znači, samo cepaš, otključavaš i to je to. Igraš, kutije spremne, samo stižu, oružje upgradeuješ, dobiješ i malo zlata. Nije loše, brate, fino, fino. Sviđa mi se, jako su odličan sistem napravili. Mislim, jeste pay to win, verovatno. Ono, kada kupuješ i digneš oružje, verovatno praviš 5 puta veći damage, ali ono na početku, vidite, ono da sasvim solidno pobeđujem. Tako da ima i besplatni kutija. Koristi štildove, ubije revolverom i što moram da odradim. U šopu mi kao stalno nešto nude free, ono jedan gem, vrate. Možda kupim upgrade za snajper, upgrade za ovu pušku, a jer imam upgrade za ovu pušku je odličan, jer nju stalno koristim. Sad ćemo da dignemo. I to je to. Tako da ljudi, obavezno, znači potpuno besplatna igla na Play Store, otiđite, skinite, uzmite, uživajte. Ja mislim da je jako zanimljiva, baš je dobra, baš je zajebancija, mnogo karaktera, mnogo oružija, svašta se nešto dešava, skroz ono sprdnjice zajebancice, tako da... Probajte Bullet League na Play Store-u, javite mi kako vam se sviđa, izgrmite i snijamo još, idemo dalje, nastavljamo dok u zubu ne dođe nešto novo. A zašto ne parilo malo oma, ma predobar igra, Fortnite za telefone, bolje od Fortnite-a za telefone, znači, has, has, hvala puno, vidimo se uskoro, ćao!